5:04. Dobro jutro još jednom, evo i na početku ovog sata. Pre svega, hvala vam što ste uz nas i tokom ovog sata pripremili smo pregršt interesantnih tema za vas, tako da ukoliko ste se probudili, pijete svoju prvu jutarnju kaficu, uživajte i u ostatku našeg ranojutarnjeg programa. Kao što sam i obećala, vreme je da vam predstavim naše gošće ovog jutra. Naime, prvi simpozijum Udruženja strukovnih medicinskih estetičara Srbije održat će se 24. februara, a o ovom posebnom događaju, prvom ovakve uopšte vrste kod nas, reći će nam Biljana Jovanović, Udruženje strukovnih medicinskih estetičara Srbije, i Jelena Kisić, takođe iz ovog udruženja. Pre svega, drage dame, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našle. Hvala na pozivu. Jeste nam dobro, malo je hladno ovoga jutra, ali nije vam to bilo prepreka da dođete i da pričate i pričamo pre svega o ovom veoma važnom događaju koji nas očekuje za malo više od 20 dana u Beogradu. Nije nam teško, već smo navikli na ovaj termin i hvala na pozivu. A mi sa zadovoljstvom i sa ponosom želimo da pozovemo sve kolege i sve zainteresovane koji se bave kozmetikom, estetikom lica na ovaj inovativni simpozijum, jer smo se potrudili da sve one problematike koje su nama značajne sa eminentnim stručnjacima i predivnim profesorima naše škole napravimo jedan stručan simpozijum, a pored toga da imamo potpuno nove stvari i zato je naziv inovativni i multidisciplinarni pristup, jer smo obuhvatili sve ono što je interesantno, potpuno nove tehnologije, nešto što do sad nije viđeno. Kolegama će biti jako interesantno. Već su počeli da komentarišu kako smo im napravili dobar tempo, tako da će da imaju od 9 ujutru do popodne mnogo stvari koje će da nauče i da negde uvrste u svoj posao. I šta je to, da kažemo, inovativno, o čemu ćete pre svega govoriti na ovom skupu? Inovativno je to što smo zapravo zaključili da smo na celodnevnim tim aktivnostima skupili najbolje, najeminentnije, najveće imena svakog iz svoje oblasti, dermatologije, plastične hirurgije. Takođe, znači, imamo i imunologiju, imamo ishranu, tako dalje. Tako da veliki broj stručnjaka, farmaceuta, kozmetologa koji se bave naučnim radom i istraživanjima. Sada će učesnici koji budu posetili naš simpozijum imati priliku da čuju od njih koje su to sve nove supstance, nove tehnologije i da prosto sagledaju svu problematiku kojom se bavimo u profesionalnom radu iz više uglova, tako da ta multidisciplinarnost mislimo da je najinovativnija, jer smo jedina ovakva manifestacija u ovoj oblasti trenutno i mislimo da je to bila dobra ideja da to organizujemo. Naravno, i to će tek i da se pokaže na ovoj manifestaciji, odnosno skupu, ali čini se da je glavno pitanje kada sa vama razgovaramo, a to je kako rešiti te probleme sa kožom. E, upravo o ovome će biti takođe reč. Jeste, znači, teme su bukvalno ono što je nama najvažnije, to su akne, hiperpigmentacije, rozacea, crvenilo, osetljivost kože koju sad trenutno u ovom periodu je najizraženiji i jako teško je rešiti taj problem, da zaštitimo tu kožu od vetra, od hladnoće. A ono što je jako važno, da se prate te neke nove stvari. Uvek imamo neke nove supstance koje nam doprinose rešenju nekog problema. Naravno da je to nešto što je hronično i nemamo čarobni štapić, ali taj kontinuitet nege i, da kažem, praćenje novih trendova, novih aparata, preparata, je nešto što nam uvek donosi brži rezultat. I to je ono što je ključna stvar za kolege koji se bave ovim poslom. Ono što je isto važno jeste da nam je akreditovan simpozijum, tako da sve kolege koje su zdravstvene struke imaju licence, imaju i bodove, a svi ostali koji se bave kozmetikom mogu da nauče stvarno mnogo zanimljivih stvari. Tako i pre svega novih, da tako kažemo, i trendova. Biljana, mi te kako pratimo kao zemlja svetske trendove? Da, mi pratimo trendove i ovde postoji neko shvatanje u širokim populacijama kako smo mi zaostali. Zapravo to nije istina.
Evo sada ćemo na simpozijumu imati priliku da čujemo o kozmetičkim supstancama od strane naših farmaceuta, profesora koji će govoriti o novim kozmetičkim supstancama koje su zapravo najdelotvornije i mi negde pratimo sva ta naučna dostignuća. Samo je bitno da budete na pravom mestu i na izvoru informacije od pravih stručnih ljudi. Eto, znači, prosto rušimo te tabue i te stereotipe da smo mi jedna zastarala zemlja, to uopšte nije tako. To možete vidjeti i po populaciji naših lepih žena, kada tako ljudi dođu iz inostranstva, negde uvek pohvale fizički izgled i negovanost žena, jest, čak i muškaraca na ovim teritorijama. Jeste, ja sam tako da bila baš pre, u subotu sam bila na novom predavanju Exozom i su sada nešto što je potpuno novo i prosto ljudi su onako pohrlili da čuju šta su to ti egzozomi i došao je profesor iz Južne Koreje i pohvalio kako smo prelepa nacija, što bi se ja složila sa njim, jer čovjek koji putuje kroz, da kažemo, razne zemlje prosto negde ima pravo da iskomentariše tako nešto. Naravno, i znamo koliko oni vode računa upravo o izgledu i kako za njih. Od njih se, čini mi se, se pokreće jer jako vode računa o svojoj koži, tako da Južna Koreja je nešto potpuno novo za naše tržište i mislim da ona se prave stvari. Jelena, potpuno novo mi zvuči to egzozomi, ako sam dobro razumela. Evo da kažemo našim gledalcima šta to znači, odnosno podrazumeva. To su bukvalno male implusne ćelije koje teraju naše ćelije koje su se umorile ili koje su se usporile da se ubrzaju, da se podmlade i to je nešto potpuno novo u odnosu na taj kolagen koji se spominje, hijaluron i te neke supstance koje neguju kožu, vitamini. Ovo je nešto što bukvalno gura našu ćeliju da i dalje radi, da i dalje se obnavlja i potpuno nešto drugačije u svetu kozmetike do sad nije viđena. To je nešto novo, može da se dobije i iz humanih ćelija, može da se dobije iz biljaka i iz životinje, tako da zavisi sad šta će biti dobro. Tek ćemo slušati o tome. Da. Imamo način da ćelije komuniciraju među sobom i menjaju neke informacije i da mi zapravo signaliziramo kako, na koji način one dalje da se ponašaju. Upravo tako. E sada pročitala sam da će jedna od tema na simpozijumu biti primjena retinola i njegovih derivata. S obzirom na to da se zaista toliko o tome priča, izuzetno mi je drago i evo što vas odmah mogu da pitam, ovaj period godine znamo da je, da kažemo, dozvoljen, odnosno idealan za upotrebu retinola. Šta vi kažete? Kako ga dozirati? Pa, znate kako, prvo i osnovno, znači svaka koža i svaki pacijent ili klijent individualno reaguje na na bilo koju kozmetičku substancu, posebno na vitamina u jačim koncentracijama. Tako da, svakako retinol da, sada u zimskom periodu, ali postepeno i samo po uputima nekog ko je stručan, ko će vam reći na koji način da ga aplikujete, prvo manjim dozama, samo uveče. Naravno, preko dana obavezan SPF, iako imamo to kao oblačno vreme, znači možemo da budemo u zabludi kako je to, on je fotoreaktivan, tako da ostavlja posljedice u vidu određenih flepka ukoliko nemamo zaštitu. I naravno, dobri retinoli, profesionalni preparati, da bi znali prosto mehanizam dejstva koji je objašnjen kako taj retinol dobro radi, kada imamo dobre svetle primere. To su zapravo ili farmaceutici u apoteci ili neki profesionalni preparati iza kojih mogu da stoje određene naučne studije kako se on ponaša i kakva će vaša koža biti. Mogu da dodam? Naravno. Pošto uvijek pričamo samo o nekim preparatima, ono što možda mogu gledaoci da iskoriste, da prosto oni znaju da li imaju suvu kožu. Kod suvih koža uvek se preporučuje. Sam htela da pitam, da li oni suše dodatno? Znači, oni suše dodatno, ali onda tada lek izbora za njih preparat koji u vidu kreme i tada će zaštititi malo svoje lice zato što krema nosi neke druge supstance, hidrantne i koje ishranjuju kožu, pa nema tako agresivno dejstvo na suve kože. A kod masnih koža već to može da bude u vidu seruma,
jer oni imaju već svoju masnoću i njima prija nešto što je malo agresivnije i jače. Tako da, eto, savjet, ko ima suvu kožu nek koristi retinol u vidu krema, a ko ima masnije kože u vidu serum. Ali ono što bih ja mogla da zaključim, evo, iz svih ovih vaših savjeta je da ništa ne radimo na svoju ruku. Ukoliko želite da budete zdravi i lepi i ne. Znate, ja skoro smo nešto vodili neku debatu koliko je bila hajka oko vakcina u COVID-u, vakcinacije deca i tako dalje. Znači, mislim da ljudi zapravo ni nemaju svest da sve ono što na kožu aplikuju isto tako ulazi u sastav organizma i postaje sastavni deo naše svakodnevnice. Tako da uvek birajte nešto sigurno. Koža je najveći organ, tako da je mnogo važno. Znači, vi imate 2 metra kvadratna kože koja prosto upija i diše i prosto ta razmena materije je jako važna. Znači, mnogo je bitno šta nanosite na svoju kožu i kako se ponašate prema njoj. Upravo tako, jer često zapostavljamo tu činjenicu da je koža naš najveći organ i izlažemo je i sunčevim zracima koji su sve... Pa se posle kajemo. Tako je, pa se posle kajemo, pa kažu koža pamti. I to je zaista istina, ali evo kada govorimo još o koži, o nezi, ali i o anti-age procedurama koje će također biti jedna od tema na vašem simpozijumu, šta biste vi preporučile ovim našim dragim damama koje se ovoga jutra bude uz nas? Evo ću prepustiti Jeleni. Mislite vezano za anti-age? Tako je. Da. Ja sam sad, kako smo počeli da pričamo, u stvari sam setila, baš juče mi je bila moja klijentkinja koja obožava da se sunča. Ja sam je pripretila da više neću ošto da negujem, jer ona i dalje se sunča. Znači, to je nešto što stvarno budemo onako oštri i ne dozvoljavamo te stvari. Jer prosto, ako mi se trudimo da pomognemo toj koži, da je hidriramo, da je damo sve ono što je neophodno da bi ona funkcionisala, onda ono što vi radite kod kuće je jako bitno i šta koristite kod kuće. Tako da, što se tiče anti-age-a, tu stvarno imamo veliki izbor aparata i preparata. Neke kombinacije, ja lično u svom radu najviše volim da kombinujem neke procedure i do sada, za ovih 20 godina mi se to super pokazalo. Da kažemo koje. Tako da, mikroneedling, hemijski pilinzi u ovom momentu za rešavanje ožiljaka, hiperpigmentacija, naprimjer i bore se smatraju da su ožiljci koje ne zarastaju. Tako da mi njih stalno moramo da stimulišemo, baš ovi egzozomi su nešto novo što će da nam tek dođe, da ćelija i dalje se deli, da i dalje radi, da taj fibroblast koji u stvari luči kolagen i elastin stalno nekako guramo i podsjećamo ga da nestane, jer genetika je nešto što je dosta uslovljeno sa izgledom kože i ako prosto prestanu da rade sa 45, ta koža će brzo propadati. Znači, ono što je poenta priče jeste da stalno se nešto odradi jednomesečno bar da bi malo pokrenuli te svoje ćelije. Prvo tako, ali evo i da s obzirom na to da nemamo još mnogo vremena do kraja našeg razgovora, još jednom stavimo akcenat na to koliko je važan i taj naravno inovativni pristup o kome ćete govoriti i tog 24. februara, ali i multidisciplinarni s obzirom na to da i naše telo nije tako jednostavno i da mu uvek treba ugoditi i na neki način našoj koži dati različite, da kažemo tako, preparate kako bi se naravno poboljšao njen izgled. Jeste, zato smo mi odlučili da, znači, stručnjaci koji dolaze na simpozijum kao predavači, svako iz svog ugla objasni određen proces, da li je to starenje, da li su to akne. Često su akne posledice endokrinoloških problema, tako da, na primjer, kod insulinske rezistencije imat ćemo predivno predavanje o tome i o ishrani, o adultnim aknama, o hormonskim promjenama i tako dalje. Znači, ne možemo sve rešiti kozmetičkim tretmanom. Nekada moramo imati mišljenje stručnjaka, više stručnjaka, ne bili zatvorili krug oko pacijenta i imali taj naš slogan sigurno po vaše zdravlje, kada vi prosto pod 5 lupa gledate jedan problem, lakše ga rešite. U tom smislu mislimo da je ta multidisciplinarnost najinovativnija stvar i smatramo da tako treba da ostane u budućnosti, da smo oslonjeni jedni na drugi i uvek u dosluhu sa našim lekarima, čije mišljenje i stav nam mnogo znači i negde određuje kako ćemo sprovoditi terapiju.
Upravo tako, i kada ste pomenuli ishranu, mnogo mi je drago upravo što se bavite i ovom temom, zato što nekako sve iznutra i počinje, pa i sama ta lepota, ukoliko smo previše veštački, ajde da upotrebim taj izraz, nije ni to lepo, hoćete biti saglasni sa mnom. Sada je počeo taj trend da se, što je meni jako drago, negde pokreće se ta tema tog neprirodnog izgleda. I ja bih voljela da ljudi više neguju svoju kožu, nego rešenje sa botoksom i nekim invazivnim filerima nije rešenje, zato što prosto ta koža koja je negde indikovana za takve stvari, prosto traži tu negu kože. I onda uvek kažemo, ok, botoks će da vam relaksira mišić, ali neće vam ishraniti kožu, neće vam negovati kožu. Tako da morate da napravite kombinaciju između nekih invazivnijih metoda i te nege kože, jer je to jedini put do te zdrave, lepe kože. A kada imamo problem kao što su akne ili hiperpigmentacije, koje opet su zavisne od hormona, onda stvarno moramo uključiti taj multidisciplinarni pristup i onda uključiti i dermatologa i ginekologa da bi to iznutra rešili, a naravno ishrana je nešto što je u fokusu sada. Jer veliki broj ljudi koji imaju insulinsku rezistenciju, i to dosta pravi problem, i to nam se uvek pokaže na koži. Već od možda 16. 17. godine. Da, da, zaista u ranom periodu života. Biljana, evo da zaključimo i pozovemo, dakle, još jednom sve one koji su zainteresovani. 24. februara u Beograd, imate našu Instagram stranicu i društvene mreže ostale, da sada ne nabrajam, Udruženje strukovnih medicinskih estetičara Srbije u Beogradu, hotel Falkensteiner, 24. Počinjemo u 9:30 ujutru, završavamo između 5 i 6, nadamo se da ćemo do tad naučiti sve što treba da čujemo. Što treba da znamo ove teme. Da, imamo još karata, broj karata je ograničen, negde smo na preko pola, tako da ako želite svoje mesto, sigurno naš savjet je što pre rezervišite i eto, nadam se, vidjet ćemo se posle toga, donećemo vam snimke, da sumiramo utiske i naravno da čujemo koji su to sve novi pristup. I eto, znači, zahvaljujemo se svim našim predavačima, svim učesnicima, svim kompanijama koje su zajedno s nama osmislile ovaj simpozijum u nadi i nameri da svi budu zadovoljni. Naravno, i da budemo lepše pre svega. I zdravije. Tako je, i zdravije. I hvala vam što ste nam doneli upravo tu jednu lepu energiju ovoga jutra i osmeh, i bit će prilike da se ponovo družimo. Hvala još jednom. Hvala.